Beseda o tome šta je početak. Početak je mudrosti strah gospodnji, priče Solomonove 1.7. Ako bi neko znao broj zvezda na nebu i imena riba u moru i zbir trave u polju i navike zverova u gori, a nemao straha od Boga, njegovo je znanje kao voda u rešetu. I pred smrt njegovog znanje čini većim strašljivcem od puke neznalice. Ako bi neko mogao pogoditi sve pomisle ljudske i proreći sudbe ljudske i objaviti svaku tajnu što zemlja krije u dubinama svojim, a nema straha od Boga, njegovo je znanje kao mleko nasuto u nečist sud, od koga se sve mleko ukvari. I na samrtnom času njegova mu mudrost neće svetlati nikoliko ugarak bez plamena, nego će mu noć smrtnu činiti još tamnijom. Početak je mudrosti i strah gospodnji. Ko nije pravilno počeo, kako će pravilno dočeti? Ko je od početka pošao krivim putem, mora se vratiti nazad i uhvatiti pravilan početak, to jest koračati nogom na pravi put. Ko nema straha od Boga, taj ne može imati ljubavi ka Bogu. Šta to govorimo? Ko nema straha od Boga, taj nema vere u Boga. Najveći podvižnici, samomučenici, koji su se po 40 ili 50 godina podvizavali dan i noć do smrti, su bili ispunjeni strahom od Boga, a oni najbezgrešniji među smrtnima vapili su na smrtnom času: Bože, pomiluj me grešnoga. Strah od Boga je so celokupne pobožnosti. Ako nema te soli, sva naša pobožnost je bljutava i mlitava. Strah od Boga priteže bedra, opasuje trbuh, otrežnjava srce, zauzdava um, bičuje samovolju. Gde je pokajanje bez straha od Boga? Gde je smirenje? Gde uzdržanje? Gde celomudrije? Gde strpljenje? Gde služba i poslušnost? Znak pitanja. O, braćo moja, poljubimo ovu reč kao svetu istinu. To jest, početak je mudrost i strah gospodnji. O Gospode svesilni, ukoreni strah tvoj u srca naša. Tebi slava i hvala vavek. Amin. Ohridski prolog, sveti vladika Nikolaj.